Ćao svima, evo nas ponovo. I kao što vidite, u pitanju je otvaranje paketa za kampanju C17, moju omiljenu kampanju. Dakle, ja sam sad brzo otrčala do pošte da bi stigla da vam snimim ovo pre nego što krenem na predavanje. Pa, da ne bismo gubili vreme, da počnemo. Dakle, ono da vam kažem, što se tiče otvaranja paketa za prošlu kampanju, to nisam snimala iz razloga što mi pola stvari nije stiglo, jer ih nisu imali na zalihama. Pa su mi sada to naknadno poslali i ima dosta proizvoda, pa mislim da je najbolje da se odmah bacimo na posao. Dakle, prvo su ovo fakture i ostale gluposti. Zatim katalozi. Da ih sklonim odmah. Ne znam da li ste vidjeli, dakle ovo je katalog za kampanju C1. E sada, gledat ću da vam malo bliže pokazujem proizvode, ali pošto ja ne vidim šta vi vidite, jer snimam telefonom, nadam se da će biti ti proizvodi u fokusu i da ćete sve moći lepo da vidite. Tako da eto, imajte strpljenje još malo dok ne dobijemo kameru. Dakle, druge stvari koje sam naručila jesu kese, dakle to odmah odklonim. Uzela sam ove najmanje jer su mi one nestale i ove najveće. Pošto sam preprošli put uzela one srednje. Šta je ovo? Aha, ovo su one muške bokserice sa irvasom. Baš to slatki. Valjda ste nešto vidjeli. Zatim imamo kutiju. Mislim da je ova Diamond kutija. Da. Diamond gift box. Ili tako nešto. Ona se posebno naručivala. Valjda je bilo oko 90 dinara. Ne mogu točno sjetiti. O, stigla mi je marama. Sad ćemo da otvorimo. Baš sam se plašila da neće da je imaju, jer mi posteljinu još uvijek nisu poslali i nadam se da će mi pošalju u sljedećem paketu. Ali evo ovo su imali. Dakle, to je jedan od poklona. Nisam imala dovoljno za torbu, ali eto, baš je velika. Može još da se rasklopi, ali ne bih sad. Evo, da vidite boju. Valjda ćete nešto. Ajde prvo rasklonimo ove velike proizvode. Tu su šamponi, ovo je Ava Naturals šampon, 2-u-1 šampon i balzam sa mangom i džumbirom. I imamo još jedan iz iste kolekcije, a ovo je avokado i badem. Zatim gel za tuširanje, ovo je Avon Senses Mood Therapy Indulgent. Mislim da je ovo sa vanilom i shea butterom. Neki novi. Zatim krema za lice, ruke i telo, ona je klasična iz Avon Care kolekcije, samo sa novogodišnjim pakovanjem. Kupke i šamponi iz Ava Naturals Kids kolekcije, ovo je šampon i balzam sa... Mislim da se ovo zove lutkasta lubenica ili tako nešto. Ali ove proizvode su bili jako povoljni. Da, bile su 149 dinara. Zatim imamo isto šampun i balzam sa kruškom. Sad ne znam kako se ovo zove na srpskom, ali oni imaju svi te slatke nazive. I imamo dva ista proizvoda. Ovo je valjda buckasta borovnica. Mislim da je ovo gel za tuširanje i kupka. Ili tako nešto. Još jedan. Zatim parfemi. Ovo, da, imamo dva komada ovih. Ovo je Pure O2 muška toaletna voda. Ona je isto bila možda oko 700 i nešto dinara. Jako povoljna. Još jedna muška toaletna voda, ovo je Just Move. I ona je bila isto oko 700 i nešto. I imam još jednu, evo ovako, Signature. On je bio u onoj ponudi dva parfema za 2000 dinara. I sa njim imam u setu ženski parfem Incandescence. Dakle, i on je bio, znači, jedan mu dođe 1000 dinara. Mislim da je to što se tiče parfema. Evo imamo još dva gela za tuširanje.
ovo je bio neki set, mislim da se zvao Savršeni duo ili tako nešto, i valjda je bilo oko 299 dinara. Mislim da nije skuplje, dakle, dva gela od po 250 ml, jedan je Extreme gel za muškarce, a ovaj drugi je Garden of Eden. Krema za muškarce, ovo je valjda samo krema ili balzam posle brijanja. Ne mogu da nađem sad što piše. Ali on je bio oko 180, možda. Sada dva proizvoda koje mi nisu poslali prošli puta, to su serumi za suve krave kose, znači svi znate kako to izgleda, ali u nekom kao novogodišnjem pakovanju. Što vidimo, da li je nešto drugačije unutra. Da, jeste malo. Ima neke šare. Ali eto, zato sam se baš iznervirala prošlog puta jer sam imala dva ova naručena i nijedan nije stigao. Ali lepo od njih da su se setili. E sada ja sam za sebe uzela dve Anew kreme. Jer ovih mojih iz Complete Balance ili sada se valjda zove Balance Plus Matte linije nije bilo. A videla sam da su u sljedećem katalogu oko 600 i nešto. A onda sam videla da imamo kao 35% popusta na dve Anew kreme, pa sam sada naručila ove, jer su bile oko 770. I onda mu znači jedna krema dođe oko 500 dinara. Tako da sam mislila da je to jako povoljno. Ja sam uzela ovu iz Vitale kolekcije, jer je ona kao namenjena osobama 25+. Ja imam 20, ali eto, i moja drugarica koristi, tako da mislim da to nije neki problem. Samo da ih otvorim i da vam pokažem. I baš mi je drago, baš sam srećna zbog toga. Dakle, ovo je dnevna. Dakle, pakovanje, pa da, ovo je providno, ima neke šljokice i ima roze poklopac. A ovo je noćna. Pakovanje je roze i ima roze poklopac. Tako da to jedva čekam da probam, pa ću da vam javimo. I sada prelazimo na neke malo zanimljivije stvari. Ima puno nakita. Jer to je sve nakit koji mi nisu isporučivali u proteklih nekoliko kampanja. Šta je ovo? Liquid Glamour Earring Set. Kako se ovo otvara? Aha, znam šta je ovo. Još to je lepa kutica. Evo. Valjda će da se vidi. Valjda dobro, mogu ovako. Dakle, set od 3 minjuše. Samo ga vratim. Zatim imamo... Evo da vam pokažem samo jednu, gdje je ova druga. Da. Ovo su one narukvice sa slovom. I moja sestra je naručila u prošlom katalogu i IJ. Samo nisu stigli pa su mi sad poslali. Mislim da su bile dve narukvice za 900 dinara ili tako nešto. Dakle, one su bele. I šta sam ja sad uzela? Ovo je I. Valjda ćete da vidite nešto, ali su jako slatke. Ovo je Kori Minđuša. Aha, ovo je moja drugarica naručila. On je bilo valjda oko 360. Dakle, stavite ovaj veći deo u kuglicu normalno gdje vam je izbušeno uvo, a ovo posle zakačite gore za hrskavicu. Sad ne znam... Da li ćete nešto uspjeti da vidite. Ali eto, jako je zanimljivo. E, sad...
sad mislim da je ovo, da, ovo je moja mama naručila, ovaj set je naručila pre jedno 3 ili 4 kataloga, ne mogu tačno se setim. Dakle, ovo je set od 16 pari minđuša. Ne znam da li menjuju kutica, ali baš sam slatki ovako. Sad, zatvorimo ovo. 2, 4, 6, 8, 4, 4, to je sve. Jako su lepe, ima puno boja. I mislim da je to bilo možda oko 800 dinara. Ili tako nešto, ne mogu je setim, bilo je odavno. I imamo, ovo je naručila u prošlom katalogu, pa je nije stiglo. Samo da vidim gde se. Ovo je valjda set od 3 pare minđuša i nekih ogrlica. I to je valjda bilo oko 900, ali ne mogu da se sveća. Ali ima ovako kutinice. Sad ćemo, aha, kao fijokice se otvaraju. Dakle, ovde su ogrlice. A ovde gore su onda minđuše. Da, imate da, 3 seta. Mislim da je ovo isto jako lep poklon. Nešto čemu sam se ja najviše obradovala jesu prstenčići. Ovo sam zamolila mamu da mi kupi za novu godinu. No mi se sviđa kako je upakovano. E sad, ovo su oni prstenčići koji se nose onako na pola. Na pola prsta, s tim što ću ja da ih nosim normalno, jer ja imam nenormalno tanke prste i nosim samo ova dva, tako da ja da čekam da nosim malo više. Jao, kucke. Ovako. Da, evo oni su ovako nacrtali koji gde možete. Dakle, ima 4 zlatna i 3 srebrna. E sad ne znam kako da vam, evo prvo ovako. Pa ću onda ovako, ne znam da li ćete da vidite. Ovaj jedan zlatni ima kao, pa koja je ovo boja? Neki šareni kamenčić, mislim presijava se na različite boje, a ovaj jedan srebrni ima kao krila, anđelska. Ali jedva čekam da ih nosim. Dobro, dobro, dobro. Šta imamo dalje? Imamo dva laka za nokte, ovi su iz Nailwear Pro Plus kolekcije, ovaj jedan je Green Goddess. Oni su bili na onoj stranici gdje su svi proizvodi na sniženju, mislim da su bili 180 dinara. Dakle, ovo je jedna zelena boja, onako se presijava. I ova druga je Wellbeing, to je neka nude. Sad ćemo da vidimo. Da, i ona se presijava na zlato. Dalje, ovo su, aha, ovo je mama naručila iz Netu ponuda, set od 3 umetaka za dekolte. Da vam ne bi, ako imate neke haljine koje su otvorene, da je samo sad, ne znam kako ovo izgleda, neću da je otvaram, ali samo stavite taj umetak pa da nemate tako dugog dekolte. Zatim, ovo su neki testeri termina. Balzam za usne, znači 3 komada, ovo je iz Avon Care kolekcije. Ruž za usne iz Color Trend Lasting Smile kolekcije, ovo je boja cappuccino. Baza za senke, light beige, što ste vidjeli. Zatim note sa sneškom. Jer vas nije bio, ne znam, znači baš ga dugo nije bilo i onda ova žena uzela sneška. Da, i ovo su moje stvari. Uzela sam, nestala mi je crvena olovka za usta, pa sam uzela Luxe olovku.
Do tad sam koristila onu Ultra Glimmer Stick. A ova look mi se jako sviđa jer ima i četkicu na kraju. Pa ćemo da vidimo kakve. I pošto videli ste da ako naručite neki luks proizvod, možete da uzmete karmin za 250 dinara. I ja sam uzela crvenu, naravno, koju drugu. I ove boje Designer Red. Evo, da vidite i pakovanje. Isprobavala sam sve ove karmine i snimala sam vam klip o njima, pa ne znam kada ću da ga uploadujem, ali očekujte ga uskoro. I onda kada sam tad sve to isprobavala, onda sam probala i ove, i ove mi se najviše dopao. Tako da je da čekam i domaš. I mislim da je ovo posljednji proizvod. Ovo sam uzela za sebe, nije bilo dugo, a ovo su... Ove karmin iz Ultra Color Absolute linije, imate klip na mom kanalu o njima, ali ovo mi se to najviše dopao, dakle to je ono roze pakovanje i ovo je boja Tender Mauve, rekla sam ako ga sad ne naručim neću nikad. Eto, to je neka mauve boja, dakle neka prirodna, pa eto, pogledajte klip ukoliko želite da doberete nijesu. I to je to, ovdje imam neto ponude. Neke flajere sa proizvodima koji su na sniženju. Mislim da je tu uglavnom nakit. Još jedan katalog. Još ovih flajera. Fokus. Fokus. Da, vidjela sam da će da izađu novi karmini. Tako da očekujte to uskoro. Pošto ću da naručim testere. Upletnica. Neto. I... Aha, čestitka za novu godinu. Hvala. Da, eto, da vidite i to. I to je to, nema više ničeg. Nadam se da vam se dopao ovaj video jer su mi mnogi od vas pričali, odnosno slali poruke kako vam se više sviđa ovako kada ja pričam sa vama nego kada snimam samo proizvode. Ali eto, to je jako teško jer evo samo sam sredom i petkom jedva kući. Tako da eto, nadam se da vam je bio zanimljiv video, da vam se sviđa ovi proizvodi. Ukoliko ste probali neke od ovih, pišite mi dole vaše utiske u komentarima ili ukoliko imate neke preporuke za proizvode koje treba da probam. I tako, to bi bilo to. Hvala vam na gledanju. Ljubim vas, pa se vidimo uskoro. Ćao!